Reci mi, kako se zoveš? Dušan. Dušan? Dušane, ti si sada dobio poklon paket knjiga posle salona knjige i grafike. Kaže mi, koliko si puta bio na salonu? Ne znam. Jednom. Jednom i imao si sreću da baš tebe izvuku među svim onim ulaznicama, je li tako? Da. Jesi srećan zbog toga? Da. Kaže mi, jel ti inače voliš da čitaš? Pa još uvijek ne umem da čitam. Dobro, ali neka slova sigurno znaš. Da. Šta si sve dobio među ovim knjigama? Jesi uspio da vidiš? Ne. Ali je puno tu knjiga? Da. Hoćeš li se potruditi kad naučiš da, da sve pročitaš? Da. Super. Inače, koliko imaš godina? Šest. Šest. Pravo vreme, sad ćeš ti savladati sva slova. Hvala ti puno.